Tovno govedarstvo, posebno u sistemu krava-tele, kod nas je slabo zastupljeno, tek sa 1000 ili 2000 grla, ali zato u pojedinim zemljama ono je u stalnoj ekspanziji. Tako je u Francuskoj, posebno sa rasom Salvers, čiji su predstavnici ovih dana posjetili našu zemlju sa željom da ovo goveče uskoro bude zastupljeno i u Srbiji. Bruna Fauera, prvoga čovjeka udruženja odgajivača Salversa sa grupom stručnjaka iz ove zemlje, zatekli smo na farmi Adama Bugara iz Ečke, koji je 10 godina u ovom poslu, ali sa Hereford govečetom. Gospodin Fauer nam je objasnio da su velike prednosti odgajivača u sistemu krava-tele, a da u Srbiji te prednosti nisu iskorištene, iako za to postoje optimalni i veliki uslovi. Njega raduje da je Ministarstvo za poljoprivredu pokazalo mogućnost da se uskoro ova rasa stoke može naći i na livadama u Srbiji. Alors déjà il y a une différence entre notre race et d'autres races, puisque notre race on appellera ça en France ça s'appelle une race rustique. To je rustična, njihova rasa je rustična rasa. Donc c'est pas voilà, donc c'est une race qui s'acclimate aux grandes différences de température. Može da se prilagodi velikoj razlici u temperaturi. Pour vous donner des exemples, en France on a des vaches salaires au niveau de la mer et on a des vaches salaires à 2500 mètres d'altitude. Znači imaju na nivou mora koje žive tamo na Njivorom i na 2200. To nam je u daljem razgovoru potvrdio i Marko Devčić iz Hrvatske, koji je zastupnik Salversa za jugoistočnu Evropu. Dobro je poznaje ovu proizvodnju, a upućen je i u prilike u našoj zemlji. Konačan izbor nekakve vrste proizvodnje je isplativost. A u ovom slučaju radi se o najboljoj isplativosti kad je u pitanju govedarska proizvodnja. A to znači takozvano pašno govedarstvo, dakle ispaša na pašnjacima, to je najjeftiniji način ishrane goveda. I u praksi to omogućava maksimalno iskorištavanje tih sve više poznatih tih neiskorištenih zemljišnih površina. Ova vrsta proizvodnje ne traži stavljanje u funkciju oranica njiva, već pašnjake, a najčešće to su zapušteni pašnjaci ili nekakve površine koje možemo nazvati šikarama. A ova pasmina, po mnogo čemu možemo je nazvati živi malčer. Kada je u pitanju tovno govedarstvo i kada je u pitanju sistem krava-tele, Hereford goveče i iskustva Adama Bugara su veliko. Šta gledate na ovu novinu koja stiže iz Francuske predloga? Pa to je još jedna od u nizu tovnih rasa koje su u Evropi, znači evropska rasa. Slična je pre svega limuzinu, ajde da kažem kombinacija limuzina i angusa. Vidjet ćemo od prilike šta Francuzi žele i šta žele da nam ponude u tom. Ja ću tu da im pomognem, a dalje ćemo da vidimo šta kaže tržište i šta kaže sama genetika terase. I ovdje se čulo da nisu iskorištene sve mogućnosti u Srbiji kada je u pitanju tovno govedarstvo i sistem krava-tele. Pa to me malo plaši kad oni čuju to, a mi to krijemo. Jeste, mi imamo ogromne potencijale, a slabo ih koristimo. Kad će se to pokrenuti, ja se nadam uskoro, vidjet ćemo. Udruženje Agroprofit, zapravo inicijator je ove posete francuske delegacije, a ja razgovaram na temu govedarstva i novih poteza u ovoj oblasti sa Čedomirom Kecom, koji je predsjednik ovog udruženja i koje evo, ima još jednu značajnu akciju ovih dana. Da, posle analize pašnjaka u Vojvodini i stepena iskorištenosti i perspektive, mi smo ozbiljno krenuli sa 30-ak stočara u aktivnost koja treba da poboljša rasni sastav tovnog govedarstva u Srbiji i tu imamo podršku ministarstva, poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu i mnogih udruženja. Reč je o tome da je država u listing tovnih rasa u svojim dokumentima koje donosi u pogledu razvoja svake godine stočarstva i podsticaja u njemu uvrstila je rasu Salers, to je najstarija evropska rasa koja ima mnoge dobre tovne osobine, veoma je izdržljiva u ekstremnim uslovima i može značajno da doprinose oplemenjavanju tovnog govedarstva u Srbiji.
Kolika je zastupljenost u ovoj proizvodnji, neka posluže i ovi podaci. U Poljskoj je danas oko 700.000 grla u sistemu krava-tele. U Francuskoj je preko pola miliona. U Republici Češkoj i Slovačkoj 400.000 grla ima u ovom sistemu. Kod nas je, kao što rekao smo, to sve na početku. Ali u svakom slučaju, iskustva farmera iz Francuske ili Slovačke i Češke mogu dobro doći našim farmerima, ovo toliko pre što je država za narednu godinu predvidjela subvencije i to značajnije za ovu proizvodnju.